Na platou kulturno-obrazovnog centra u okviru manifestacije Šidsko kulturno leto održano je veče narodne muzike uz šidske bendove. Na scenu su prvi nastupili članovi Ekstaza benda koji su već 2 godine deo ove manifestacije. Pa eto, nije loše bilo, publika je šiđani ko šiđani, veseli. Da, 2. godinu smo ovde, možemo reći da je to tradicija postala, tako mi neafirmisani bendovi lokalni imamo priliku da učestvujemo ovde. To lepo je bilo. Zahvaljujemo se organizatorima na pozivu, odazvaćemo se svake godine kad nas budu zvali. Nakon ovog benda, u istom ritmu nastavili su brat i sestra Jelena i Nikola Maroš, koji se već dugi niz godina aktivno bave muzikom. Mi smo prezadovoljni, vrlo lado smo se odazvali i ove godine, bilo nam je zadovoljstvo. Odziv je bio odličan, atmosfera, kao i svake godine, naši šiđani su bili odlični, tako da prezadovoljni smo. I vrlo rado ćemo se opet odazvati. Jako je lepo kad u našem gradu ima ovako jedna lepa letnja manifestacija, da ljudi mogu lepo da provedu ove letnje večeri. Obzirom da je odziv publike bio poprilično velik u odnosu na ostale večeri kulturnog leta, činjenica je da građani Šida najviše vole da se provode uz narodnu muziku. Pitali smo ih koji bend im se više dopao. Jelena i Nikola Maroš, bolji su. A zašto su vam bolji? Jednostavno veseli, ne znam. Lepše su pesme izabrali. Maroš. Zašto? Pa odlični su. Bolji nego prethodni. Onaj prvi što je bio. A zašto? Bolje su svirali, bolje muzika. Naša muzika. Koncert je trajao oko 3 sata, a publika je do poslednje pesme igrala i pevala.